Nalazim se na bulevaru Mira, to je ona dugačka ulica na Dedinju koja ide do Starog dvora. U jednoj od ovih kuća stanuje Jovanka Broz. Ona u njoj stanuje 15 godina. Nalazi se u relativnoj izolaciji. Ne prima nikoga, a kada odlazi u goste, odlazi samo kod svojih najbližih. Novinare nije želela da primi. A sve ono što je pisalo po novinama, uglavnom je bilo na osnovu onoga što je nekada neko čuo ili ono što je neko nekada ispričao. Vaš reporter bio je u poseti kod Jovanke Broz. Razgovarali smo o svemu. Televizijska kamera nije bila prisutna. Jovanka Broz nije želela. Taj nagli prelaz iz jedne izolacije i ulazak u javnost verovatno je morao da se dogodi samo preko tonskog zapisa. A slike koje pokrivaju taj tonski zapis su iz stranih dokumentacija. Ni te slike nismo imali prilike da tako često viđemo. Ipak u izolaciji dugo bila. Kad je počelo to blago vaše izlaženje u javnost? Jedno vreme uopšte nigde niste izlazili. Nisam izlazila. Zašto nisam izlazila? Zato što sam, nisam čak imala što da odlučem kad sam ovdje došla. Ponela sam samo crninu, onako na brzinu kad su mi izbacivali iz kuće. I to je bilo ono proleće i ljeto. A kad je došla zima, ja sam već bila u mogućnosti da malo iziđem, jer me taj šok i to nekako sam to preživla. Međutim, nisam imala što da obučem i da obujem, sve su mi zaplijenili. Pa evo, čak do telefonskog imenika, ja sam ovdje došla da nisam imala ni broj telefona da se nekome javi. Ja te brojeve telefon nisam pamtila jer nisam imala potrebe za to. To je bila jedna kompletna kiša, jedna kompletna izolacija. Obružena sam bila sa nekih 15 milicionera i policajaca i sve što je dolazilo do vrata, oni su to budno motrili ko je taj i vrlo redko propuštali. Stvari su mi vratili, neke stvari, tada posle 3 godine i to nakon ne znam ja koliko intervencija pismenim da su mi to vratili. Međutim, sve vrednije stvari koje sam ja imala, vi nikada niste mislili o budućnosti? Ne. Ja sam se rodila u jednoj, na primjer, evo, da objasnim malo to, sad što sam ja u privremnom smeštaju i što ja sad živim tu i ne znam kad će me i da li će me izbaciti odavde. I meni koliko puta tako i moji ti rođaci, moji poznanici, prijatelji kažu pa šta se nisi pobrinula, pa šta sebi nisi nešto obezbedila. Ali, evo, iskreno da vam kažem, ja nikad nisam poželjela da, na primjer, gradim za sebe nekako. Ne. Nikada. E sad, i da sam je napravila, ovdje na Dedinju kokošinjac, da sam napravila, rekli bi da je to bila na Dedinju. Ne, i uzeli bi mi je i sve jedno. I nisam ništa ja o to. Ja u to sada još. Jer ovdje se ništa promijenilo nije za svih ovih 15 punih godina od kad ja ovdje sedim, ništa ni za jednu jotu. Šta je ono što vi želite sada? Pa znate šta, to bi željela mi nekako da se odredi moj status, da se reši penzija, da se reši to stambeno pitanje, da se reši da nešto ti moji stvari koje su predstavljale meni uspomenu i moje su konačno. Zašto, na primjer, neke stvari koje meni predstavljaju nešto, zašto tamo negdje u nekakvom magazinu tamo propadaju ili neko ko zna koji koristi, radi čega, zašto? Evo to, ja bih željela da ovaj ostatak života što mi preostaje, da ga sasvim mirno i ono dostojanstveno proživi. I ne vidim razloga da mi to ne bi omogućili.
jer nisam, kažem vam još jedan puta, treba nešto dokazati i onda nekoga kažnjavati. No, molim, ja u kuću, mene kako su isterali, meni nikada nisu dozvolili da uđem, a ceo narod je kolo tamo, ali samo ja nisam. Jedan put sam otišla, bila je, otišla da obiđem Titov grob i bila je tu neka delegacija. I sad ja sam došla, a još se zadržala ta delegacija i tamo kako sam, ja sam se mimo išla maltene sa tom delegacijom i ustavila sam se pred kućom da idem u pravcu Titovog groba. Iz kuće je bio neki Luka Perišić koji je valjda postavljen bio za nekog kao domaćina kuće. Čujem njegov glas, iz kuće on viče u sobiju, zatvarajte ovo, ona donosi. I one šalozine i ono sve predavnom se zatvara, ko da sam ja neki razbojnik, ko će sad ići da pljačka tamo. Stvari se malo menjaju i vidim da to osoblje, to koje je kod nas radilo, mnogi od njih koje sam ja tako imala priliku tu tamo da sretnem, vidim da bi oni tako rado bili da nisu bili u to sve upleteni i da nisu taj nalog poslušali. Dolaze ovi neki pratioci od Tita, dolazi jedan, svake godine dođe da me obiđe, dolazi jedan vozač koji nas je vozio, dolazi tako tu i tamo dođu i srela sam i te dvije žene. Išla sam u prodavnicu, pa sam ušla u prodavnicu, kupila nešto od namirnica i onaj prodavao, rekao mi je da će on to meni dostaviti u kola i da ja mu slobodno uđem i ja čekam u kolima da on to meni donese. Kada jednom puca na prozor jedna žena, ja gledam, ona već u međuvremenu dobila dvoje dece, kad to tako vam. Gde vi nabavljate? Idete sami da kupujete? Pa idem sami. Gde? Pa kupimo ovde, tu imam dve, tri te prodavnice. Pa male? Da, male. A onda najčešće mi ova rodica, baš jedna koja je bila sa mnom tamo kad sam, onda ona meni tako nabavi jednom. Kupimo zajedno. Uvek. I skupljaju se, puno se skupljaju ono kod mene kad se negdje pojavim stalno nebe. Prosto zastane, tako i evo drugarci, ovdje da kako ste. Toliko puta, baš ovako, baš pred tim prodavnicama ili ovako negde. I prosto je to onda kažu da rade da me vide. Možete da se setite Titovoga odlaska u Ljubljanu bolnicu? Ne, jer ja nisam bila tam kad se to i odlučivalo i kad se to događalo. Ne, nisam, ne. Znam samo to da mi je došao Lazo Koliševski da je rekao da će Tito ići na operaciju noge. I to mi je samo saopštio. A u ovom vreme ja sam, nisam ništa ni odgovarala. Gde ste bili tada? Gde ste tada? U Beogradu, kući u Užičkoj ulici. Kako ste bili podeljeni? Ono u jednom delu, u drugom? Ispričajte. Ne. Nikad su delino, ništa. Gde ste bili? Tito je bio, njega su samo vozali, ne znam, po zemlji. Onda tu i tamo kad dođe. Jer se vi vidite. Jeste se li viđali? Viđali smo se, viđali do zadnjih, do tih zadnjih dana, kad su baš odlučili da mene potpuno onako odvoje. Ali gde su vas onda stavili? U kući sam ostala. Ali se niste viđali? Niste ga mogli videti? Nisam, zato što je bila još jedna, to mjesto gde je Tito sahranjen, to je bila jedna onako kao staklena bašta i tu smo imali mi prostorije i sad onda on dođe možda, šta on tu, u godinu dva puta ili tri puta u te dve godine možda je tu dolazio. Inače, stavno su zavodali, a tamo
tu, ako ste pratili vi, nikada. Njega su jednostavno samo ono, šetali po zemljice, samo da ne bi bio negde, da se slučajno ne bi desilo da se mi susretili. Drugim rečima, vi ste bili u istoj kući, a niste se sretali? Ne, mi nismo bili u istoj kući, ne, to je kuća do... Do, to je ovaj, kako ga zovu, staklena zvala, kuća cveća. Kuća cveća, dobro. Mm-hmm. Jedan puta isto, znam, sećam se da sam ja, ovaj, Tito dolazi u kuću. A bio jedan Kostić, ordonans, ili ne, sekretar je bio. Sad on ide ispred njega, a ja sam u kući, ne, ide i onda tu imam ja, imala sam jednu kancelariju i sad do te kancelarije biblioteka koja je delila Titov kabinet i tu moju kancelaricu i biblioteka nas deli. Sad ulazi i Kostić, molila se, zatvara sva vrata do strane mene i ispred Tita ide. Ovako zatvara da ja, da slučajno ne bi došlo do nekoga kontakta. To je bilo tako zadnje. Kako vi saznajete da je on otišao u Ljubljanu operaciju? To saznajem od toga, od Koliševskog. I onda sam zvala Žarka i pitala sam, dobro, ko potpisuje? DK odlučuje tada, o svemu. Porodica ne odlučuje ništa, odlučuje CK, šta će raditi, ko kuće, ko ići, gdje će ko biti. Vratite se u period kada čujete da bi... Teško je, mislim, sada tako da. Sam, ali je to meni saopštio ovaj, što je bio sekretar komiteta tada. On nije rekao... Ušao u sobu, gdje ste vidi? Bila sam u Užičkoj ulici, u salonu sam. Bila se, ovaj, on se kao najavio preko dežurni oficira i onda kad je ušao, rekao je, on nije rekao Tito je umro ili, nego ono je gotovo. Vi sa njim zapravo niste ošto razgovarali pred smrtom, ostali otišu u Ljubljanu? U bolnici ne, ja sam samo kontaktirala s tim pokvarenim kostom. Jer meni nisu dali nikakav pristup, mislim, oni su jednostavno udarili što kažu rampu i rekli da sam ja ta koja će njega uznemiriti. To je bila verzija s kojom su išli. I oni meni blizu nisu dali nigde ništa. Ispričat ću vam, na primjer, jedan detalj ovako koji je nepoznat. Jednog dana davno nekad, ne znam kad je to, koliko je sad već, ne znam ni godinu zapravo kad je to bilo, ali dugo, dugo iza, već 20 godina možda imao tada, kad je Dolanc, jedno, prije nego je on došao na Čenopartije, držao je jedan govor negde u Mariboru, čini mi se da to bilo Mariboru, gdje je bio sastav oficira toga većeg čina i rukovodstva sa terena. I govorio je kako treba vojska da služi vojsku svaku svoju republici, da to treba da bude ovaj, ne znam, komanda na slovenačkom vojsci ili na srpsko-hrvatskom ili tako to, i on je u tom smislu govorio. I to su dostavili ovaj Titu. A imali smo baš neki ručak za strance i on je imao običaj uvijek da kad je nešto ovako delikatno, da to strpa meni u torbu, jer ja ću to čuvati. Ja sam za njim stalno skupljala sve što god je bilo naj. I sad on to meni stavlja u torbu i idemo ručati s tim strancima. Nekim imali smo ručak. On to kako mi stavlja, kaže, evo tamo neki Dolanc, kaže, ma ne da hoće da razbije. I sad Milka Marinko predstavlja nama te zapravo ljude koji nas čekaju. I on kaže Titu da je to Dolanc. I ja zapamtila od te depeše to ime. I onda poslije ovaj, pozdravimo se mi i onda, kako smo mi tog Dolanca zvali tamo neki, ja upozorim Tita,
kad smo prošli, već da li je on to čuo, ja kažem, evo, to ti je tamo neki. Kojo? Pa kaže, eto, taj što tamo preko sedi. Ma nije, valjda, kaže. Od tada nikada Tito nije uopšte mogao, niti je želeo, niti da sretne, niti da čuje toga čoveka. Nikada. I sad ja sam se pitala kako je i na koji način došao taj Dolanc na čelo partije. To sam se ja puno pitala. On nije njega nikako mogao. Nije mogao uopšte. On nije do njega ništa držao i on je smatrao da je to čovek koji ni u kom slučaju ne bi trebao da dođe na neko rukovodeće mesto. To je Titovo bilo mišljenje. Međutim, on je došao. I onda je započela ova naša nesreća. Koliko ste vi tajni po mišljenju ljudi koji su vas izolovali nosite sa sobom? Ili vas zato čuvaju što bi neka vaša svedočenja mogla da obrnu točak istorije? Da, moja svedočenja da su data u pravi čas, mogla se obrnuti kompletno celokupan ovaj naš. Vi ste poznavali jako veliki broj državnika. I sa mnogima smo mi bili prijatelji. Ja verujem da bi mnogi od ti ljudi koji su kasnije i posle Titove smrti tuda prolazili i dolazili u našu zemlju, da bi mnogi, jer to sam i kasnije slušala, da su se interesovali za mene, da su pitali za mene, da su želeli da me susretnu. Međutim, uvek su dobivali odgovore da sam ja luda žena i da mene ne treba posjećivati. Oni su se bojali da bi te osobe koje bi tada u to vreme k meni dolazile, da su one te koje će me sredati mojim pričama, jer moje priče su dokumenta u stvari, argumenti, a njihove priče oko mene su bile samo lažine. I to je bilo, tu je malte ne obruč napravljen da se oko mene sastavi, da ne bi došla u kontakt sa nikim. Molim vas, sad kad je raspala se ova nesretna naša država, onda se moglo kupovati na kilograme dokumenta, zapravo stenografske belješke iz CK i predsjedništva vlade naše, a one govore, ja sam došla do tih dokumenata, oni govore o tome da je to vično naše predsjedništvo držalo 50 sednica, tema je bila Jovanka Broz. Nešto što je bilo za mene jako bitno. Da se vama film vraća. Da, u nekim. Šta se vama vraća sada? Momentalno. Ne sada, ovih dana. Ovih dana za ovo sve što se događa, vraća mi se ta cela 41. I onaj rat koji sam ja preživjela. I sve te strahote koje sam ja pred svim očima videla, eto, to mi se vraća. Je to bilo drugačije tada? Ja mislim da je to bilo lakše nego ovo što je sad. Zašto? Zato što je ipak nekako, mislim da smo bili nešto više i organizovani, a drugo mislim da smo bili nekako i ipak nije i to oružje drugačije. Ovo sad vidite, ovo je razarajuće. Vi ste mi rekli da vam je došla porodica. Pa ja nemam u tom kraju nešto bliže porodice, imam samo neke daljne rođake i sad oni su došli. Neki su već ovdje u Beogradu, neki su, ne znam, upućeni, čula sam da su upućeni na Kosovo. Neki su tu u okolini Beograda, to se sad ništa ne zna ni gdje je ko ni. Jel mislite da će neko doći da vas potraži? Da li mislite da će neko doći do vas? Da vas vidi, da vas poseti. To mislim da će me potražiti da bi me vidjeli. To mislim da hoće. Ali to je rodbina daljna, znate, to je ovako već malte ne prošlo dosta vremena da se mi nismo ni vidjeli.
Vi se osjećate povređeno jako. Mnogo. Kao čovjek, jer mene su malte ne osudili, a da nije bilo ni suda, a nikad mi niko rekao nije zašto. Zašto sam ja radi, čega sam ja dovedena u jednu takvu situaciju? Možda su ljudi vas, oni koji su vam sve ovo uradili, da li vi mislite da su oni u vama vidjeli opasnost? To je tačno. To je tačno i radi tog su mene i progonili. Vi ste htjeli da zaštitite svoga muža? On je bio okružen ljudima koji njemu nisu bili prijatelji. I on je, tu je suština. I on je uvijek bio onako, uvijek su mu samo laži servirale pod vidom nekakve zaštite njegovog zdravlja. A kad je trebalo onda da se, kako narod kaže, prigasi požar, onda se ga zvali. I onda vrlo često sam ja bila ta koja je i neku informaciju i nešto kazala na vreme. Da ga na neki način zaštitim. A drugo, sve udarce koji su bili matene njemu upućeni, oni su preko mene prelazili. Najlakše je bilo optužiti mene za mnogo što što. A ja sam onako mislila šta pa ne pričaju. Da li vi mislite, i sada kada pogledate unazad, da li mislite da ste upotrebljeni? Pa mislim da da. I ne samo to, nego i zloupotrebljeni. I to mislim. I to ne može da niko razuveriti. Mene su tužili da se borim za vlast, a verujte mi, ja nikad na kraj pameti nisam imala da bi, nisam uopšte nikad ni pomislila da bi ja mogla tako na tu vlast doći, ne. Jer ja sam vlast i verujte mi, meni je bilo toliko da gledam šta je ta vlast. Znala sam kako se do nje dolazi teško, a drugo onda sam još i više znala kako se u stvari nju teško održava. I meni je bilo vlast i verujte mi, evo dobro glave. Ja nisam imala nikakve potrebe da se ja za vlast borim. A mene su na tome gonili u samom početku. Za vlast da se borim i sad ja sam govorila pa kažem stanite ljudi pa čekajte nekima. Pa ovdje postoje neka pravila, neki zakoni kako se do vlasti dolaze. Kako bi ja, u ime koga bi ja tu do te vlasti došla? A drugo, ja nisam nikad bila tim opterećena jer ja sam, da sam ja htjela da se za tu vlast borim, ja bi bilo davno počela da se borim za vlast, međutim nisam. Niti mi je to bilo na kraj pameti. Sva moja ambicija, verujte mi, iskreno vam kažem, bila je usmjerena samo u tom pravcu da pomognem tom čovjeku u toj njegovoj muci i teškoćama da mu bude malo lakše. A da li vi mislite da su neki ljudi koji nisu mogli da se približe predsjedniku Titu, nisu da, mogli? Da. Videći da on ulazi u godine već visoke, su razmišljali ko će da ga nasledi. Etnja, tu je došlo do te, u stvari, onako zakulisne borbe za vlast između Dolanca i Ljubičića. Jedan se borio na jednoj strani, jedan u ime partije, a drugi u ime vojske. I tu su dolazilo do sudara. I sad, oni su nekako gledali valjda da sam ja ta opasnost i prepreka njima. Ja mislim tako da je to bilo. Mislim da i to mi još i danas ostajem pri tome da sam ja njima kao neko ko je bio najbliži Titu smetala. I jednom i drugom. Život, kad pogledate od početka, vaša briga o njemu. Ipak ja sam bila okružena jednom velikom pažnjom sa njegove strane, jednom velikom ljubavi
I jednom, zbilja onako, ja ne mogu da se, evo ti zadnji dana, ja ne mogu nikako da se požalim na Tita i na ponašanje prema meni. On je vrlo bio onako, vrlo korektan. I on je mene jako volio. On je mene volio, zbilja iskreno on je mene volio. On je znao voleti. Mislim, nije to... Je zakriva emocije? Ne, ne. Ne, on je tako znao biti pažljiv i onako, na primjer, ono nekada kad nešto uspije ovako da nešto kupi, da nešto priredi, da nešto donese. Evo, na primjer, ne znam, puno sam puta već i pričala o tome koliko je ovako, 20 i više godina, on je svako jutro miro, svako jutro kuo kavu, meni se. Mi smo imali poslugu, konobare i ne znam sve to, ali ne. On je to napravio, on je to meni donio. Ja sam bila ovako, volela sam ujutro više spavati. I on je to svaki dan uradio. Rano se to digne, uzme novine, dok on čita novine, njemu imao jedan aparat tamo da se, to je onaj espresso aparat, da se kuva kava. I onda bi on svaki dan to za mene. Ipak je on želio nekako da sačuva, da mene ipak na neki način sačuva. Jer je na njega su vršili pritisak da se razvede. I postavljali su uslov ženu ili državu. On to nije hteo. Ja znam da je on došao u situaciju da je jednostavno da su u meni vidjeli nekoga ko je tu predstavlja nekakvu opasnost i onda su jednostavno takav uslov postavili. A postavili su takav uslov po mom mišljenju radi toga jer ako bi mene udaljili od Tita, onda se, evo, desilo ono što se desilo. Onda su mogli raditi s njim što su hteli. Razumete me? Sad, kad je to postavljeno da ženu ili državu, onda je Tito pristao na to da u stvari ja idem u jedno izgnanstvo, jer su me tako doveli do toga, a Tito u drugo izgnanstvo. Vi se sećate dobro kako su njega... po celoj ovoj zemlji vodali tako da nisu više znali ni što će, ni kuće s njim. A mene su dali u jednu kompletnu izolaciju, kružili me svim mogućim stražama i motrili na mene da li ću, ne znam, kutaj. Opet pod vidom zaštite njegovog zdravlja, znači štitili su ga od mene koja sam mu bila najviše privržena i koja sam mu najviše mogla da pomognem. I to je bila jedna stvarno, zbilja jedna velika nepravda prema njemu. Jer ja sam tada u to vreme bila tome čoveku više nego potrebna. Ja te reći, to me interesuje. Pa sad teško je to reći jer to treba... dobro ono prije razmisliti pa teko da reći, ali ima toga puno. Znate šta, mnogi hoće da to mene nekako izbatne, dakle, kao nikad nisam postojala. Međutim, ja sam to i ne mogu da me izbace. Ne mogu. Jer ja jesam deo te istorije. Ja sam žena koja je doživjela jednu veliku tragediju. Veliku. Za ljude Pera ja sam jedna tragična. Ja ne znam, ja tako gledam tu celu priču. Mislim, to sve što se oko mene događalo i što se sa mnom zbivalo. A vidite, na primjer, kako da vam kažem, nigde niko ne javi se onako da nešto, evo i vi ste to rekli, nešto o meni pozitivno kaže, nego samo ružno i samo ružno i samo ružno. I stalno izmišljaju nešto što bi mi prilijepili, a što u suštini stvarno nije tačno. Ja nemam ama baš ništa da krijem iz svoga života. Ama baš ništa. Taj moj život bio je nekako prosto ono što kažu otvoren pred celim tim svetom. Ne. Ja sam dete pošla iz one moje Like
Evo, pobegla od ustaškog noža, molim vas. I danas kad gledam te jadne ljude tuda u tim kolonama, teško mi je, ne mogu da vam kažem. I sad kažem, te 4 godine rata svi znaju me ljudi u kojim, u jedinicama kojima sam bila. Nema dana kad o meni nešto znali nisu, ne. Poslije sam došla tako, došla sam ovdje kod Tita, od tada je evo. Sve što sam pročitala ovako, ne. Nema nigde da ste vi dali intervju. Na ovaj susret vaš i mene, ja sam čekala pa jedno 17-16 godina. Znači uporno. Za ljude pera ja sam jedna tragična. Ja ne znam, ja tako gledam tu celu priču. Mislim, to sve što se oko mene događalo i što se sa mnom skrivalo.